Dobro jutro. Pre neki dan sam bio na ovom mjestu ovdje. Malo levo sam pecao fiderom. Međutim, zbog velike trave i nekako sam uspeo sitnu ribu da izvučem, ali krupnija nema šansi. Prvo zapadne hranilica u travu, onda i sama riba je, ili riba spadne ili moram da kidam. Tako da sam danas došao pa sam se malo pomerio desno. Ovdje nema trave, ima ali vrlo malo. I rešio sam da ne nosim feeder jer nisam znao da ću moći na ovom mjestu da pecam. Tako da sam poneo metod, eto čisto da, metod feeder da čisto zabacim, a na drugom štapu ću pecati na plovak. Sad mi ostaje da spremim hranu za plovak, pecanje na plovak. Koristit ću mleveni keks, zlatni pek. Dakle, neki 280 grama. I sipat ću nekih 400 grama pesto prezle. To će mi služiti za prihranu, inače zlatni pek, keks. Lepog mirisa i ukusa, pun je meda. Tako da je umešan sa prezlom, prva liga za plovak. Hoće ga babuška, sitna deverika. Zaka sam to. Da zamiješam lijepo. Super. Fine kugle mogu da se naprave i onda se to lijepo polako rastapa u vodi. Privučem libu, zadržava je. Prosim. Prosio sam. Dakle, prihrana za plovak spremna. Prosijana, sad nek stoji malo. Sad ću spremiti za metal feeder malo prihrane. To će biti pelet. Mikro peleti 2 mm. Halibut koji ima dosta sebi ribljeg brašna i masnoće, pa njemu pogoduje toplija voda, brže se rastvara, dok je zimi to malo teže. Pa ću ja odmeriti. Uzet ću prvo vode. I odmeriti jedno. Jedna, dve, tri, četiri, pet, dosta. Sad ću gledati na sat. Dosta sam držao to po 2 minuta, sad ću držati 1 minut. Pa ako treba kasnije dokosit ću lakše da ne bi pretero. Dakle, 1 minut i procedit ću. Sad ću početi. Ovako da cijelim vodu.
bacio sam vodu. Sad će to da stoji. Se tiče mamaca za plovak, pecanje na plovak. Prevashodno će biti kuvana pšenica, nju ću također dodavati malo u hranu. A imam i šećerac, probat ću i na šećerca, pa ću vidjeti o to dvoje. Kakva je situacija s crvima, imam nešto i crva. Što se tiče metod fidera, standardna šema, imam popa bojle 8 mm raznih ukusa. Tako od onih smrdljivih do ovih voćnih. Metod mogu da zabacim. Sad ću jednu ananas. Dakle, stari moj sistem sa trnom. Trn, hranilica 20 grama. Kao do kraja. To je to. Klipovanja nema, jer ako nešto krupno gađa, ne mogu da stignem do to. Otklipujem, može da vuče daleko i onda dolazi da kidam. Sačekat ću da potane. I njega ću ovdje stavim. Sad ću ovdje da pomešam ovo. Pšenicu i predu sa zlatnim pekom i da napravim jedno 10 kugli. To će biti za početno hranjenje. Dakle, prezla, zlatni pek i ubačena, prosijana smesa, ubačena kuvana pšenica. Stavio sam šetajući plovak, jer je lakše ću da zabacim, a i mislio sam zbog trave da lakše je što malo od plovka do udice, nema nekih 30-40, pa nekih pola metra. Lakše se vadi riba kad se zakači. 3, 6, 10, 11. Prvo ću da bacim. Plovak. Da bi mogao da nađem orijentir. Da malo probam da bacim hrane, ako bude mogao da dobacim to. Sad ću probati da bacim hranu. Koliko toliko, ako ništa drugo, već sad ću malo bliže. Moram bliže. Već sad ću malo bliže. Sad ću sednem i da uživam. Nisam malo pre napomenuo, dakle, mešavina prezle i zlatnog peka keksa, ne samo da koristim za prihranu, već kad pecam sitnu belu ribu. Sitniju belu ribu, desi se da gađa i krupnije. Dakle, napravim jednu kuglicu i stavim na udicu. Kuglicu i stavim na udicu, stisnem i veoma dobar mamac. Čak možda i odličan. To sam već pominjao u nekim ranijim videu, ali da napomenem još jednom. Stavit ću šećerac opet, ali ću da smanjim dubinu, tako da nije na dnu. Ajde, ništa cunce. Izgleda opet, dakle.
Badarka. Sjećerac. Stavit ćemo meda pa ću ih vratiti posle. Opet je nešto gađalo sitno na sjećerac. Nije ni stigla da proguta. Vozi, vozi, vozi. Vozi plovak. Da verik. Mala veća, ali ništa konkretno. Naši čerec. Tam bolje se vidi. Javu udarca. Na pšenicu. Bodorka. Nisam rekao kako sam napravio ovaj sistem. Za plovak. Sad ću reći. Znači, stope sam stavio kao graničnik za šetajući plovak, pa sam stavio jednu kuglicu da ne bi ova kuda prolazi struna, ova ušica zapadala za olovo i neće da se podigne plovak do stopera šetajući olovo. Bulžir, virbla i podvez sa udicom 14. Nigde ne žurim. Jedino što čekam udarac na metod, ali to je malo izgleda teži slučaj. Ali ne mora, njega sam ponao čisto, eto. Ako slučajno bude nešto. Tako da se ne opterećujem uopšte. Diže plovak. Diže ga. Bodorka. Sve bodorka uzima pšenicu. Vratit ćemo te, ne brini. Umeđu vremenu sam skinuo šetajući plovak. Stavio sam fiksni plovak od 4 grama. Nekako nisam mogao sa onim da zabacim gdje sam ja hteo, tako da ću sada probam sa fiksnim. Da vidimo šta će da kažu knjige. A kako leti, mnogo bolje. Odlično, sad ću malo da bacim prihrane. Dve kugle. Ovo među vremenu riba već pipa, ali ne pipa. Evo da se. Odlično. Baš da treba. Pipa nešto. Jerac je da je opet veglan.
Ne bih rekao. Da, verik. Ove nisu loše, ali za čisto sportski ribalov. Samo izdiže plovač i u stranu. Babuška. Sitna jeste. Na pšenicu. I ona nije stigla da proguta. Vreme je za dve kugle. Malo pšenice. Odlično. Nešto se zakačilo. Konačno. Meta sunce, ne možem da se vidim, možda i... Badak. Jedna zrnca pšenica. Ću da napravim jedan eksperiment na metod feederu. Stavio sam dva žena pšenice, a unutra ću da ubacim bacio sam, znači, pšenicu unutra i... Da, isprobam ovako. Da, isprobam ovako sa pšenicom. Stavio sam dakle dva zrna pšenice na trn. Da probam, jedan. Nešto je gađalo.
krupna babuška. Dva zrna pšenice na trn, kad već neće na oba bojle da okrene. Tvrdo kuva mi može. Malo sam ovoga da mikropeletali halibut. Aj, čisto da ima nešto unutra. Znači dva zrna pšenice, tvrdo kuhane. I u hranilicu, na trn i u hranilicu stavim. Šta imam ovog puta? Pelete 2 mm, mikropelete halibut. Pšenica. Umjesto popa bojle metode. Lepa deverika. Da je malo duži trn, mogla je komotno dva lepo da stanu zrna, ovako tesno. Ajde i na plovak nešto, nije odavno. Pšenica da verke. Na pšenicu. Jes, lijepa, brate. Pogledajte to. Ali je progoto. Bodorke, pšenec. Sve bodorka, zadnje vreme.
stepenica. I to blizu. Blizu sam bacio. To je to. Prevashodno sam sebi ispunio želju da pecam na plovak na jezero. Pecao sam znači na dva štapa, na plovak i metod vide. Na plovak sam pecao na kukurušićerac, udarao cverglan i na pšenicu upecao sam nekoliko bodorki, deverika i babuški. Što se tiče metod videra, u hranilicu 20 grama sam stavljao mikroplete 2 mm halibut, a na teren voćne popa bojle 8 mm i voćnu i popa bojle od školjke. Imao sam dva udarca, nisam stigao da reagujem. Posle toga sam stavio na teren dva zrna pšenice i imao sam jednu krupnu babušku i jednu lepu deveriku. Ako vam se sviđa i moji videi, ovo što ja radim, lajkujte me i pratite me. Hvala unaprijed, pozdrav i bistro kolege ribolovci.